Ja bih predložio da odmah čujemo oca koji je to juče i bio izložen ovom teškom, možemo reći, ajde da kažemo, stvarno pritisku biti prisutan na ovakvom suđenju gde slušaš ubicu svog deteta. Nije ni jednostavno ni lako. Pa, zločin je težak. Da, sa njim razgovara naša Dragana, koja će nam reći kako je to sa njegove tačke gledešta proteklo juče i koliko je bilo teško sve to slušati. Dobro jutro svima još jednom, upravo tako. Ja sam ovde sa ocem pokojne Angeline, Anđelko Maćimovićem. On je posle godinu i po dana juče prvi put lice u lice video ubicu svoje ćerke. Ovoga jutra ja ću ga pitati kako je proteklo suđenje i koliko je bilo teško videti prvi put ubicu svog deteta uživo, licem u licem, oči u oči. Kažu da je bilo izuzetno teško i mukotrpno. Bez obzira što je u pitanju dete, ubica, jako je teško da se susretnete sa ubicom svog deteta, tako da je to bilo svima jako teško, plus porodica, advokati njihovi, tako da sve to kumulativno za nas je, kao i svako suđenje, je svako po sebi za nas jedna nova traumatizacija. Koja vam je prva slika pred očima kad vidite tu osobu, da ga tako nazovem, ne kao ni dečaka, već osobu, koje emocije prođu kroz vas? Pa prva slika je da li je to bilo moguće i da li je uopšte moguće da jedno dete uradi takav monstruozan čin. I prosto druga stvar je da ne postoji apsolutno ni malo ni jedan razlog za bilo koje dete da može neko da pomisli, a kamoli tako nešto da uradi. I teško je zamislivo da se toliko nekih kumulativnih stvari u tom detetu skupile, da je on ipak svesno pripremao se i odlučio na takav zločin. Nisu svi roditelji mogli da izdrže celo suđenje. Da li ste vi uspeli ili poželeli da u nekom trenutku i napustite sudnicu? Pa ne znamo, dakle, vam informacija da nisu svi uspeli da izdrže, svi su bili do kraja koje je bio na suđenju. Naravno i mi, tako da nemam šta da kažem vezano za to, osim da naša je obaveza da prisustvujemo zbog istine, zbog saznanja razloga i rasvetljavanja uopšte zbog naše dece i zbog svega što očekuje sve nas posle. Je li vam bilo potrebno mnogo snage da izdržite cijelo suđenje? Pa ne razmišljamo o tome koliko nam je potrebno snage. Mi smo, da kažem, obavezni i znajući šta su naša deca pretrpela, mi nemamo pravo ni na kakav popust, niti da se žalimo na teškoće. Da li ste negde očekivali da će Kosta za sve što je uradio optužiti svoje roditelje, to jest majku? Pa iskreno, ne mogu da pričam o detaljima, da li je optužio ili nije. On jednostavno je govorio o onome šta, kakve je pitanja dobio, davao je iskaz kao svedok i to je najvažnije. U svemu tome potvrdilo se neke naše sumnje ko je mogao da učestvuje u celom procesu njegove te, da kažem, promene u glavi da on reši na takav monstruozan čin. Između ostalog, to su i svakako roditelji koji su u svakom slučaju na prvom mestu. Druge stvari koje su kumulativno uticale da to dete postane demon je verovatno igrice, internet, dostupnost oružja koja mu je bila bukvalno od pete godine se bavio tim igricama i opsesijom oružja, tako da niko od roditelja se nije setio da kaže da to nije način, oružje nije način za rešavanje nekih svojih problema niti sada, niti u životu. I naravno da sve to zajedno kad dođete na jedno mesto, onda se desilo nešto što i danas kad sve to vidimo i ne možemo da verujemo. Da li u trenutku kada je on govorio ste mogli da posmatrate i lica njegovih roditelja? Nismo, pošto su oni okrenuti nama leđima i nismo mogli da vidimo lica kako se. A kakav vam je bio osjećaj u telu i koja su vam bila razmišljenja u trenutku kad je on govorio svoju odbranu, odnosno optuživao roditelja?
Pa bili smo koncentrisani na to šta govori, nisam toliko mnogo mislio o osjećajima, naravno osjećaj gorčine i besa o tome da li je moguće posle godinu i po dana da i dalje pitamo sebe da li je to moguće. A da li vam je delovalo da posle godinu i po dana on sada deluje možda drugačije, da osjeća neku vrstu griža savesti ili je u potpunosti bez empatije? Iskreno, ja ga nisam ranije nikada čuo niti slušao te iskazene načine na koje je dogovorio. Ovo je prvi put, tako da da li ima promene ili ne, ne znam, ali ističem neki utisak da postoji neka kod njega minimalna doza, jer sam ranije slušao iz iskaza i čitali da je potpuno bio hladnokrvan. Postoji neka doza da neki osjećaj se kod njega dešavaju. A ostali roditelji? Pa isto, svi teško jako podnosimo to i naravno ja verujem da niko nije imun na to da je kroz telo jeza i bes i sve na jednom mestu i tuga. Hvala vam puno što ste govorili za naš jutarnji program. Za kraj ću reći da je sledeće ročište zakazano za 17. oktobar, kada će se nastaviti pitanja porodica upućena Kosti Kecmanoviću, a suđenje će biti ponovo u specijalnom sudu. Toliko u ovom javljenju. Milica Sarapa. Hvala ti, Dragana, pozdrav tebi i tvojom sagovorniku. Evo, krećemo odmah.